parte. Se pomenuo. Da, Pepi i tvoj brazer od Stoci. I on je pisao, da. Pepi Vukadinović je napisao priču o drugom dolasku Isusa Hrista. Se dešava u Rusiji kraj 21. stoljeća. E sad, on je nedavno, Sibin je učestvuje u ovim, a ja kažem, izbornim događajima, sad nije bitno kako, ali on je oborio jednu listu, čisto legalni put. I onda je on tu bio prozivan, i ja sad prvo je taj što ga je prozivao rekao da je on visoki funkcioner, a onda da je u celoj priči nebitan. Ja sam izvukao zaključak da je Sibin nešto između čoveka u visokom dvorcu i rišenja sve, sive eminencije, nešto mislim. Nisam baš ukapirao da li je on tu bitan, nebitan, šta je. Uglavnom to se sad dešava, tako da je bio taj jedan zanimljiv klip na Tubu. Vojin Stanković, bokser i poeta, tako sam za sebe kaže. Inače je ostao NKVD u Beogradu, Narodni komitet za vanredna dejstva i u Staroslavcima, te udruženje koje obnavlja staru veru je bio, on je ex-VD Žreca, znači bio je VD vršilac dužnosti Žreca. Tako, to nisu oni Žreci o kojima priča Dragoš Kalajić. Div Rajković, fotograf i čovjek koji se kreće u umetničkim krugovima. E sad, šta još reći za njega? On razmišlja o tome da se malo udalji od ovog našeg profanog sveta. Inače je od nas ljudi najviše u ovoj, ajde kažemo, zvaničnoj religiji ove države, ali nećete ga videti na protestima da ovako nešto diže ruku. Iz prostog razloga što on bojkotuje proteste, čak ima ideju da se organizuje protest protiv protesta. Poslednji protest? Da, da, da. Da ne bi sebi skočili u usta. Tako, pa sad neka, ti ćeš prvi. Ajde, tako. Ja ću. Pa evo ovako, kako da počnem, ja sam Sibinu rekao, kada smo se kao nešto onako provizorno dogovarali i u prolazu, prekliča Preksinić kod njega, da ću ja prvi da kažem, zato što ću kratko govoriti, prvo zato što je specifična stvar o kojima Ivan piše, a o kojima su upućeni Sibin i Vojin, a ja ću onako iz nekog svog ugla nekih par interesantnih stvari koje su onako na blic najinteresantnije zazvučale iz knjige. A samo jedna bitna informacija, knjigu sam pročitao, završio sam knjigu, to je čitanje knjige, 200 metara pre dolaska ovde. U foto finišu. Da, u foto finišu, ne zato što sam fotograf, nego zato što sam ono u srpskom starom tipiku kampanjskom, kao ima vremena i na kraju je ispalo da zaista ima vremena. Završio sam to i zato sam i mislio da prvi kažem, zbog tih friških nekih utisaka. Ajde ovako, moja neka, još pri čitanju ranijih Ivanovih knjiga, prva neka misao koja se javlja, da je on na jedan specifičan način čitljiv, upravo zbog toga što govori tim nekim neposrednim jezikom, a ja ću dodati neposrednim jezikom koji je karakterisao makom 90. i početak 2000-ih, sa sve propratim nekim skečevima i forama koje su odlikovale taj period. Čekaj, stani, mali Đogani, misli kaki sine i tako te neke stvari. Ispoštuj me, brate. Narodski, narodski. Da, da, pa već ispoštuj me, to su ove 2010-te, to je već kasnije. I to je meni onako interesantno, zato što u njegovom slučaju to nema neku funkciju gega, nego prosto nečega što je on u tom momentu intenzivno živeo. Slično kao kod Vojinove poezije, ako je neko imao priliku da je čita. Isto tako i kod Ivana Odiše, znači život nečega onome što je pisao. Znači nije nikakva šmira, nije nikakva izmišljotina, čak i u knjigama koje su na neki način epsko-fantastične i možda čak i naučno-fantastične u nekom smislu,
ovaj, postoji jedna klica doživljena. I to je onako jako interesantno, opet bez pretencije da upotrebljava neke termine nerazumljive, bez tako neke retorike koja je ciljena u obraćanju nekim strukturama koje mogu da razumeju taj rečnik tih metafizičkih pojmova i tako dalje, nego je to spustio na nivo, ali ne u pežurativnom smislu spustio, nego u pozitivnom, ovaj, na kod onih koji mogu da razumeju i bukvalno pijačno-uličarski jezik, ali u onom najpozitivnijem smislu reči, i kafanski takođe. Zato on provlači Mornar kao inicijacijsko mesto okupljanja često, provlači tako neke underground i specifične stvari na kojima su mu se čak i javljale inicijalno u momentu ad hoc neke ideje iz kojih je on kasnije, a ima izuzetno talenta za to, odmah stvarao neke priče, makar u glavi. A masu od tih priča u glavi je, zahvaljujući i Vesni, većinom ovaj, objavio u knjigama i tako. Šta je meni interesantno? Ja sam hrišćanin. Ivan je baš zato i ušarenio i uneobičio ovu, kako da kažem, promociju, jer je namjerno pozvao M što smo mu drugari, M što onako imamo neke različite životne vizije, ideje. Ovaj, meni je prosto interesantno to njegovo bogotražiteljstvo, jer on načelno, kako da kažem, ne ispoveda mnogobožačku veru u nekom doktrinalnom, sistemskom određenju, kako je na nekoliko mesta i pominje u knjizi, ovaj, nego više je to neki nivo neke lične vere i neke, pa slobodno rečeno, anarhointerpretacije nekog sistema u koji se neko slepo veže. Čak on isto tu i kritikuje njegove istomišljenike ili sličnomišljenike, i to mi je bilo interesantno, koji su takođe u toj priči staroslavskoj, zato što se drže nekih dogmi tipa načina na koji se drže salafiti ili, ne znam, kartuzijanci ili bilo ko, on je tako tu neko ko jednostavno improvizuje, a opet se drži tog nečeg što je mit zapravo. I sad, šta je tu meni interesantno? Nije dogmata, čak ni u smislu, jer na kraju se on zahvaljuje Bogu, ne bogovima. To je onako interesantno. I non stop, kao da se, neću da pretpostavljam da li se traži, jer to on sam na kraju krajeva zna, ali u svakom slučaju duhovno radoznao i dalje. Nije pečatirao taj neki svoj stav i rekao to je to, i zato se sećam onog detalja, citirao si ne znam kog prijatelja staroslavca ili prijateljicu koja je rekla, svak onaj ko kaže da zna gde je istina greši, obično su ljudi, da, na ispravom putu oni koji traže istinu još uvek, makar koliko verovali da je neki obrazac zaista istina. Ovaj, i zato je meni interesantno, iako su gro tih nekih stvari, naravno, kao hrišćanin deklarisan i ne slažem, ali mi je simpatično to njegovo koketiranje sa, opet ću da ponovim, tim nekim uličarskim poštapalicama i sa večitim ostavljanjem otvorenog pitanja da li je možda to baš tako kako on kaže. I to je zapravo najinteresantnije. Znači, ova knjiga nije manifest staroslavskog pokreta ili evroazijskog pokreta u Srbiji, nego je ovo neka improvizacija koja usmerava ljude da misle na jedan određeni način, ali sa ogradom da dozvoljava da misle i na neki sličan način, ne suštinski i nužno isti, je li tako? Da. Ovaj, e sad, jedna meni simpatična stvar, trenutno aktuelan Facebook,
kao onako u odnosu na sve društvene mreže, forume i čitav taj virtuelni svet kao nešto što ima najveći potencijal i zapravo najveće uporište ljudi koji sad u šarenom smislu, ljudi koji nemaju šta da rade, odnosno ljudi koji imaju potrebu da nešto kažu, nemaju gde da kažu, onda ljudi koji su u periodu nekog konkretnog rada spremni da u dokolici nešto i tamo saopšte, i Facebook je zaista postao referentan medij u odnosu na sve ostale medije koje zaista jesu po diktatu i ne postoji slobodan medij, to odavno već znamo. Ne postoji slobodna bilo koja mainstream literatura koja nije, makar na neki nevidljivi način, tendenciozna. Facebook ima zapravo zaista tu mogućnost, jer za razliku od foruma na kom postoji administrator koji će da te banuje zbog nekih stvari, na Facebooku stvarno postoji mogućnost da čovjek kaže ono što misli. I sad je on pisao, provlačeći čitavo njegovo iskustvo s početka 2000-ih, već od kraja tamo 90-ih. 99-ih. Da, njegovo iskustvo na forumima, tad je to bilo aktuelno i meni vrlo simpatično u knjizi, gde on navodi razne primere sukobljavanja, onda bilo kojih nekih varijanti komunikacije i meni je posebno bilo interesantno što sam tu po prvi put čuo za neke sukobe ili razmjene mišljenja koje je on imao sa ljudima koji se zaista bave isto nekim stvarima koje su specifične, a za koje ja nisam znao. Recimo, moj drugar je Srđan Mrkaja, koji je izdao, kome Vesna sad izdala takođe knjigu. Spoiler alert! I Ivan ga pominje. Ivan ga pominje u kontekstu neke apologetske rasprave između tumačenja njih dvojice, tih nekih verskih koncepata kojima se svako od njih priklanja ponaosob. I sad meni je bilo simpatično, zato što mu je on na kraju, sad svega da ne prepričavam, hoteći da raskrinka tu neku njegovu, uslovno rečeno, antisemitsku retoriku, a pozivajući se na to da je Hristos zapravo po telu Jevrejin. Aramejan. Da, ali dobro. Aramejskim jezikom je govorio, ali generalno je Jevrej. Vi ne verujete, ne slažete se. Dobro. On je Benjamin, to je sigurno. Da. A ima rodoslov na prvoj stranici Biblije, mislim, od kralja Davida, pa sad. Dobro, digresirat ćemo kasnije. Ajmo to za neki drugi put. Da. A on mu je na kraju pomenuo, dobro, ako je suština hrišćanstva da ste svi jedno i da nema ni Grka, ni Jevrejina, kao što je govorio apostol Pavle, da li si ti sa Gazmenom Đoganijem jedno isto u Isusu Hristu? Why not? Da, zato što... Da, on mrzi cikane. E sad, aj, srpski da sad šta je meni posebno u toj priči bilo interesantno. Ja sam, moj najbolji drugar iz detinjstva je brat Gagija Đogana. Da. Gde se nađe ste? Jest. I sad je meni to umrežavanje kroz ta Ivanova pisanija, ali to su sve te neke kratke sentence koje je on obrađivao kad je reč o tim nekim polemikama na internetu. I onda sam se ja glasno čak i smejao, iako on meni ranije pomenuo to, ali nisam znao u detalje ovoliko. I kaže, onda ga je Mrkaja blokirao. Posle tog pitanja koje je shvatio provokativno. A meni je simpatično, Gagi nije cigarin, on je... Rom. Pola, ne u tom smislu. Ne znam li ja. Da, nije to, ali... Polusim. Da. Polu, on govori šiptarski, zapravo je njemu maternji. Aškali. Da, jeste, u stvari je tam, jeste. Da. Što nije tako, da. I oni Đogani, i oni...
Baki bi frio, tako. Jeste, oni su svi tu. A ja sam odrastao u Zemunu, inače u naselju Sava Kovačević, gde smo svi tu mi bili... Braća u Hristu. Pa, nismo bili braća u Hristu, pošto ja tad nisam bio u toj nekoj hrišćanskoj priči na način na koji sam sad u istoj. Ali, sad ste samo osvestili. Da, ali smo bili, ugrubo rečeno, onako svi, makar posredno, drugari, poznanici, prijatelji, komšije, tako da ja sve te ljude znam. Znači, od Ljotićevaca koje on pominje preko Cigana, Aškala, Adventista, onda je interesantno jedno poglavlje, a sad da ne bi ispojilo ovo što kaže, pošto do kraja ide priča sa, kako bi to Hitchcock nazvao, sa jednim McGuffinom koji on koristi na kraju filma, na kraju romana, znaš na što mislim, na ono što su našli, što je nađeno, da ne kažem šta, žuti onaj... On upućuje zapravo na neku metafizičku pozadinu čitave geneze onoga do čega je on došao na kraju. A sad, krucijalna ličnost te priče je famozni Miroljub Petrović. Da, Miroljub Petrović, doktor Miroljub Petrović. Mi žene ga obožavamo posebno. Koga Ivan pominje u kontekstu svega onoga kako se on sami predstavlja u javnosti. Znači, od adventiste preko pravoslavca do judeo-hrišćanina, do kreacioniste, ne znam čega još. Doktor filozofije. Da, leči sidu, leči homoseksualizam, doktor filozofije i ne znam šta je. Znači, to vam je na Wikipediji najjači unos, najbolji unos ikada. Anus. Srpska Wikipedija, doktor Miroljub Petrović. Anus. Anus, unus, šta sam rekao? Ja sam rekla anus, pošto latentni homoseksualizam, najbolje leče od homoseksualizma, to je poznati. Najbolji članak na Wikipediji, to čitajte i valjat ćete se od sve. A zapravo samo na ovo latentni homoseksualac, Milija, jedan naš, moj Sibinov, posebno zajednički drugar, koji nažalost nije u živime više, Milija Ćući, je uvek govorio, kaže da je to potpuno besmislena konstrukcija reći da je neko latentni homoseksualac. To bi značilo da je on nevidljiv. Kaže, može samo da bude latentno homoseksualan, da. A ne da je latentni da. Homoseksualac, da, bio bi invisible man. Probajte to da kažete Miroljubu. Da, znači, to su sad ti neki preskoci, on ima i neke lascivne epizode objašnjavajući neke njegove priče. Da, time će se Sibi baviti, on je stručniji u tim šokantnim temama. I sad, neko bi pomislio da ova knjiga može da se bilo gde otvori i da se čita bez nekog redosleda, upravo zato što na prvi pogled ne postoji veza između te neke priče toga tipa i Miroljuba Petrovića i Gagija Đoganija i sastanka između ispred spomenika ruskom caru i mornara i nekog staljinofilskog određenja. Kotasa deo puta što mogu da se čitaju na dva načina. Ili klasičnim putem. Ili da se preskače sa jednog potačno određenom uputstvu poglavlja na poglavlje. Jeste. Ali zapravo sve ima jednu fantastičnu vezu, interesantnu. Ali kažem, opet je sve meni toliko zanimljivo, ne zato što sam sad na ovoj promociji i što smo mi drugari, nego nisam čitao skoro knjigu koja neposredno i na tako lakonski način priča o stvarima koje su onako zaista da te dotaknu da razmišljaš. I uvek su tu te neke forice iz 90-ih, neka asocijacija na neku reklamu ili na neki spot ili na neku dreš pesmu, samo Jašara još nisi pomenuo, recimo. Mislim i Žiko Petkovića. Ja sam u to zamrila, za Žiku. Ali je Kaleta pomenuo, svakako. Kaleta je pomenuo. I sad, sve to zajedno uobličava ovu priču jednog, zapravo, trol naslova, Papa to je mason, u jednu knjigu koja je posebno onako simpatična.
Jer ja sam tamo napisao u najavi na Facebooku kad sam rekao, ako ne budem uspeo da pročitam knjigu do kraja, a rekao sam već na početku da sam je pročitao 200 metara pred nego što sam ušao u Azru, i to hodajući od Kalenića, napisao sam da ukoliko ne završim čitanje knjige, da ću linkom uključiti papu Ratzingera, pravog papu, jer ovog jezuitu ne priznaje. I ispostavilo se da je o papi zapravo ono što su ljudi očekivali afirmativno u teoriji zavere, da će Ivan pisati, da od toga nema ništa, i da je zapravo potpuno jedna drugačija, interesantna priča u pitanju, vezano i za papu, i za Iluminate, i za Petrovića, i za Kaleta, i za Đoganije, i za sve te likove koje on spojio u jednu interesantnu priču. Tako da, eto, sve što bi više od toga rekao, rekao bi previše i onda ne bi kupili knjigu. Možda bi rekao sve. Zato neću više dalje, eto, to je to što sam hteo da kažem, eventualno ću se kasnije na kontu nekih Vojnovih i Siminovih ili u diskusiji malo uključiti, eto tako, to je otprilike to. I drago mi je da poznajem Ivana i ne poznajemo se dugo i nismo se čak ni puno puta videli u životu. Postoji čak tu jedan interesantan skeč koji ću eventualno kasnije pomenuti. Apropo tog našeg poznavanja, odnosno nepoznavanja, ali hoću da kažem da je on zapravo takav čovjek koga upoznaš na mah. Znači, ne moraš mnogo da ga poznaješ i takve su mu i knjige. On odmah to predstavi i odmah čovjek uđe u glavu i zaista interesant. I kažem što je meni najlepše, bez pretenzije na neku naučnost i na neki elitizam, nego on to tako nonšalantno priča o stvarima koje su zaista zanimljive. Eto, to je neko moje viđenje knjige i to sam teo da kažem. Konačno.